Zašto su važna deca? Zašto, ako ovi izglasaju te istopolne brakove, to oni daju primer nerađanju? Ako će neki nov pisac da piše neke knjige, neki uman čovjek da nas vodi, neki lekar da nas leči, neki majstor da nam pravi stolice, neki kovač. Ko će, ako se daje takav primjer o nerađanju? Zašto to Erdoganu ne urade? Turska je pre 40-50 godina imala 30.000, sad ima 72.000 stanovnika. Miliona. Znači, imali su posle drugog svjetskog rata 30, a sad 72 miliona. Zašto? Ja sam tamo, ja gde god putujem, ja razgovaram sa ljudima. Kod njih nema porodice bez četvoro, petoro dece. Zašto sad svi političari pitaju Erdogana šta će da radi, na čijoj je strani? Zato što je moćan, zato što je snažan. Pa se pitam, evo jutros je rođen jedan Vasilije. Neka bude srećan i pametan čovjek. Kako će on da živi? Majka će da mu se raduje, otac će mu da se raduje, majka. I radila, izgubila posao, otac se muči i tako dalje. Šta će on da nauči u životu? Koju će televiziju da gleda? Koje knjige da čita? Koja baka će da mu priča lepe bajke? Gde su emisije za decu? Gde je dečiji program? Gde je školski program? Kuda to idemo? Moramo sami da ih vaspitavamo. Znači, čemu sve to? Pospešivanje nerađanja. Glasam za rađanje.